Muzički sudar dve regionalne zvezde. Jedna je Jugoslovenka, druga je Balkanka, ali ono što ih spaja je publika koja će 2. juna doći na Donji Kalemegdan. Idemo da vidimo da li su Lepa Brena i Senida spremne za Sound Clash. Mi smo krenule već uveliko u pripreme, u marketinške poteze, družimo se i zaista uživamo, tako da mislim da ćemo ovu jednu dobru, fantastičnu energiju uspeti da prenesemo na sve one koji budu došli na ovaj koncert 2. juna. Hoće li Pope odneti duge noge ili mišići, ili će to biti timski rad? Timski rad, mišići. Pa u nogama imamo mišiće, tako da... Imaš mišiće da... Repertoar je spreman, bendovi su spremni, a i njih dve. Na nastupima uglavnom pevam svoje pesme, a ovo je totalno nešto drugačije i uvek sam želela kako da znam kako bi to zvučalo sa mojim glasom. I mogu da kažem dobro je. Dobro, za sada je dobro, kako će biti, ćeš bolje. Ona mi je preporučila koje pesme ja da pevam njene, tako da eto, imat ćemo priliku da čujemo i da vidimo jedan sound clash. Osim muzike, spaja ih ljubav prema hrani i putovanjima. Hrana? Ne znam. Verovatno i putovanja neke. Da. I svaki put kad ja odem negdje na put, ona se javlja ili vidim tamo na Instagramu i ona putuje, znači samo kad bi mogli da se nađemo na istom mjestu, to bi bilo još bolje. Kada imate koncerte, onda jedete toliko malo da maltene uopšte ne jedete. Znači, se ne ide sljedeći put kad budeš došla, da idemo negde i da ne radimo, da možemo da jedemo komotno, jer kad imamo ovakvu intervju, onda ne jedemo ceo dan da nam ne ispadne stomak. Konkurencija ili podrška? Večita je dilema kada se ljudi bave istim poslom. Dve uspešne dame ukrstit će svoje iskustvo i znanje da nam odgovore na pitanje da li je žena ženi vuk ili najveća podrška. Ja mislim da čovek ne može da se bavi ovakvom vrstom posla i ne može da se bavi umetnošću i ne može da bude uspešan ukoliko ne voli ljude. Jer ta nekako ljubav je nešto što nas pokreće. Nažalost, je vuk, ne znam, bar tako sam ja doživjela ili doživljavam, mada u ovom slučaju podrška, naravno. Brena je rekla šta god ti treba i kad god ti treba, zovi i ja jednostavno zovem. Mi emitujemo prijateljstvo i ljubav. Mi smo svim ženama, bez obzira na godine, malo da rekao pol, znači, mi smo svim ženama ipak prijateljici. Osmeh na licu, muzika u pozadini, publika i svetla pozornice. Ipak, nekada se potkrade i osjećaj usamljenosti. Ja sam u 31. godini dobila prvo dete. I tek onda sam shvatila koliko nisam bila dovoljno ispunjena. Meni su deca, brak i porodica na neki način potpuno ispunili moj život. Ispunili me sa jednom plemenitom ljubavlju, sa jednom nadgradnjom gde sam se ja prvi put tada osetila kao jedna kompletna ličnost. Nekad mogu da budem, kad sam sama, da budem najsrećnija. Kad imam puno nekih ideja, tad me radi. Isto tako, mogu da budem i u društvu i sama, pa da budem nikakva. Sve zavisi od dana, kako se probudim i šta sanjam. Vi kada završite koncert i kada skinete šminku, vi ste samo jedna obična žena kojoj tada treba neko koji je pravi prijatelj da vas prihvati. Bez tog make-upa, bez te scenske garderobe, znači da odvojite tu vašu profesionalnu ličnost, a da vas voli neko baš onako kako ste obična, bez šminke, sa kosom koja je vezana u rep i nekom... U takvim momentima ja želim da budem sama. Dobro. Okej, ja to razumem. Da. Oči su mi...
pitamo vas koliko ima devojčica koje su maštale da postanu lepa Brena ili da bar dele scenu sa njom, a svaka od njih je imala omiljenu pesmu. Ja nikad nisam pomišljala da ću ja nekada sa Brenom sedeti, pevati. To su bili snovi, mislim, sam snova. Ali, koja? Pa ne znam, uvek me je radila Jugoslovenka. A uz koju se Nidinu pesmu bi Brena spustila krov na kabrioletu i vozila se ulicama Majamija? Sigurno Behuter, kada sam poslušala tekst, zaista mi se dopao. Eto, ako u Majamiju kad se budem vozila, pustit ću i pevaću i poslaću vam snimak, evo, na Instagramu. Ovo je bilo zagrevanje, a sada je vreme za kviz. Tri pitanja za Senidu. 3, 2, 1, počinjemo! Lepa Brena snimila je 1989. godine pesmu Jugoslovenka, sa tada tri veoma popularna muzičara. Jedan od ponuđenih odgovora je Višak, pronađite uljeza. Easy, pod broj 2. I love him, but to nije on. Lepa Brena je rekorder po broju održanih koncerata u Domu sindikata. Koliko je Brena održala koncerata 1987. godine za redom? 31. Mala pomoć prijatelja, ali okej. U kojoj državi Lepa Brena nije snimila spot? Indija. Nije. Bravo, sve, znači, pogodim. Sanja! A da vidimo kako se Brena snašla. Kako se zove duetska pesma koju je Sanida snimila sa nemačkim reperom Rafka Morom? 100%. 100% tačno. U pesmi Balkanka Sanida pominje i neke balkanske gradove, koji se nije našao u pesmi. Pod D. Znači zadnje, da, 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 D, dobro. Kako se zove prva pesma kojom se Senida proslavila na našim prostorima? Mišić. Ne, sam pogrešila. Slađena, dobro, ajde slađena. Čestitamo vam pobedu i vidimo se 2. juna na Donjem Kalemegdanu.